što se okreće. Ali ste mi gledali. Na koji god hoće se. Stop. Odmah test. Znači, gledam, nije u redu. Znači, probaj da se okrećeš tako, da se okrećeš odavno. Znači, još ponovo raširi ruke. Ja ću odmah čim te zaustim da se testim. Znači, neću ti dati vremena da se zbiješ.